Pa pošto smo krenuli, ovako da kažem, od budžeta, bez nekih nepotrebnih uvoda da trošimo vreme, onako ga imamo malo za ovih 60 tačaka koje ste ovde spakovali nama pod izgovorom da je opozicija kriva što će raspravljati o 60 predloga zato što je tražila izbore, pa Bože nema vremena, pa hajde to da ubrzamo jer zaboga spremamo se svi za 17. decembar, pa onda i za ovaj javašluk treba da bude kriva opozicija. Ali svejedno, da krenemo od početka i od gospodina Malog, boriti se moramo da obrazložimo kako zapravo ovaj sistem loše izgleda i koliko je sve ovo što smo mogli čuti danas od ministra finansija zapravo jedna velika neistina. Dakle, pričate o razvoju hartija od vrednosti 2023. godine, pri čemu se vaš šef Komisije za hartije od vrednosti žali kako mu je mala plata jer nema tržišta za hartije od vrednosti. Pa odmah da vam kažem, prve municipalne obveznice emitovane u Srbiji su bile, možete misliti, baš u Šapcu 2015. godine i od tih obveznica grad je izgradio trg, bazen najjeftiniji u Srbiji, trg najjeftiniji u Srbiji, kupio sijalice javne rasvete najjeftiniji u Srbiji 60 evra po komadu, a sada koštaju kod vas 1000 evra. Dakle, tako izgleda ova priča o tome kako tamo neki Šapčanin, kome neće niko da pomene ime, vodi poslove. Dakle, vi ste ponizili ovu Skupštinu danas ovim predlozima zakona, ali ste ponizili jednako kao što svaki dan ponižavate građane, pa ponizili ste i fakultete imenujući ovog Bokana, jednog dokazanog razbojnika, da uđe u Savet Filološkog fakulteta, jer kad on dođe onda će da nam uznapreduje Filološki fakultet i da krene u nebesa. Dakle, uspeli ste u ovom kratkom vremenu da lažno prikažete kako je neverovatno veliki GDP, odnosno iznosi 68 milijardi evra, ali nećete da kažete pravu istinu. A prava istina je da do tog društvenog bruto proizvoda dolazite sa naduvanim cenama i sa radovima koji koštaju od 3 do 10 puta više. Pa hoćete li da uzmete ovu sijalicu javne rasvete koju možete da kupite 10 puta jeftinije ili hoćete da uzmete autoput? I sad ću da pokažem kako to zaista izgleda. Dakle, ovaj autoput koji su mogli članovi vaše stranke da vide kada su dolazili na rođendan 15. prošlog vikenda u Šabac je zaista dobar autoput. Zaista dobar autoput, dobar je i most. Stigne se za 45 minuta od Šapca do Beograda. Ja tu nemam šta da prigovorim, iskreno koriste ga svi Šapčani, doveo do potpunog rasterećenja. Nemojte misliti da neko ko je iole ispravan i normalan može da ima nešto protiv autoputeva, ali možemo da imamo protiv cene. Znate, taj autoput kad je projektovan 2011. godine je koštao 90 miliona evra, gospodo. Moraju da čuju građani, 90 miliona evra, 60 miliona evra za put od 21 kilometra i 30 miliona evra za most. Ako ne verujete meni, pitajte gospodina Drobnjaka iz Puteva Srbije. Ja sam gledao taj projekat. Taj projekat je bio gotov. To je najlakše za izvesti autoput koga Šapčani čekaju, evo, 12 godina. Samo zato ga čekaju jer nisu mogli da ga dobiju onda jer su pogrešno glasali, odnosno nisu glasali za Vučića i za Srpsku naprednu stranku. Pa pošto nisu glasali, nisu mogli da dobiju put. Sad zamislite, gospodo, da jedan takav put košta 3 puta više nego što mu je cena. 3 puta više. Stadion u Leskovcu košta 10 puta više nego što mu je stvarna cena. Od 10 miliona evra izašli ste na 100 miliona evra. I onda vi kažete naš GDP je 68 milijardi. Pa podelite ga sa 10 pa ćete dobiti koliki je zaista naš društveni bruto proizvod do koga se dolazi javnim obmanjivanjem građana, a to služi da bi se povećao kreditni potencijal države da bi mogli više da se zadužujemo. To je jedina mantra koju ovde vodi ministar Mali svo ovo vreme pokušavajući da kreira nekakav društveni razvoj da bi mogao lakše da se zadužuje. A onda da se kroz naduvane cene radova, kroz naduvane cene različitih izvedbi od mostova, tunela, puteva, čega god, izvuku pare. I gde onda takve pare završavaju? Gde završavaju takve pare? Pa gledaju građani svaki dan šta se dešava oko njih. Najviše što muči građane Srbije u ovom trenutku je kriminal i korupcija. Pa svi znaju da su se svi vaši članovi svud po Srbiji ovajdili, kupili automobile,
obezbedili sebi stanove, deca im se školuju u inostranstvu i onda vi prodajete priču o svim dobrim i kvalitetnim projektima koje sprovodite. Jeste probali da se lečite vi koji pričate i kunete se u bolnice? Jeste probali da se lečite malo? Dođite na ortopediju, na neurologiju u Šabac da se malo izlečite. Da vidite kako izgleda lečenje tamo. Pa celo leto ne radi nijedna klima, u sobi od 6 do 10 ljudi leži. Kako izgleda njihov oporavak? 45 stepeni u sobi. Nema klima. Nema ni bolnice kako treba da izgleda bolnica i sad ste se setili posle 12 godina svoje vlasti da izgradite još neke objekte, verovatno po 10 ili više puta skupljim cenama. Sada vam kažem, čuo sam da će da se gradi neka nova bolnica u Šapcu za fantastičnih 50 miliona evra. Ima tamo zgrada, ima 25.000 kvadrata, treba par miliona evra da se sredi i da funkcioniše, ali nema lekara, gospodo. Nema ni jednog lekara specijaliste. Bilo ih je ranije po 10, uzmite koju god hoćete struku. Sad ih ima 2 ili 3. Bilo koje struke, bilo gde u Srbiji, kao što vam je u Šapcu svugde po gradovima srednje veličine. Pa koliko će da bude za 4-5 godina? Hoće da bude 1 ili 0 ili će da bude 10 i 15 koliko je trebalo da bude? O kakvom vi razvoju pričate? O kakvom razvoju pričate? Dakle, orobili ste državu Srbiju, onemogućili ste ljude da se razvijaju i zato ljudi odlaze i zato nema nikakvog kadra. Dakle, kao što je infrastruktura u Srbiji na tom nivou da se uzima gde god se stigne, ista je situacija i sa ostalim kriminalnim delima koje sad rade razni kriminalci presvučeni u policajce. Pa imali smo slučaj ovog Vučka, možete misliti čovjek iz žandarmerije organizuje kriminalnu grupu. Pa čas je ovaj Sale Mutavi, pa kad je nastradao Sale Mutavi, onda je Velja nevolja. A svejedno neki Vučko upravlja svim tim. Pa šta je sad Vučko? Je li on kriminalac ili policajac? Je li on radi za državu ili radi za mafiju? Ili su i država i mafija ista stvar? O tome će građani Srbije da odlučuju 17. decembra, gospodo, pa možete da turite i Aleksandra Vučića, i Đuku, i Arsića, i sve na listu. 17. decembra se odlučuje o tome da li će kriminalci u zatvor ili će upravne odbore kod vas. Došli smo u situaciju da se pošteni policajci procesuiraju, gone ljudi, nose svaki dan glavu u torbi, traže kriminalce, sprečavaju narkodilere, rade sve i svašta i onda ih vi izvodite na sud, a prave kriminalce koji proizvode marihuanu brane tamo neke Đuke. Stalno na svakom koraku neki Đuka nekog brani. O čemu se ovde radi? I onda dođe takav jedan advokat mafije, drzne se da dođe ovde u dom, u parlament svih građana Srbije, da objasni kako on ima problem s nekim ponavljanjem izborima negde tamo koji su se desili, na primer, u mom Šapcu. Ej bre, kriminalce brane Đuke i ostali. To smo mi dočekali, gospodo. O tome se ovde radi, o tome će se glasati 17. decembra. Kažite mi na kraju, ko je čuvao tu Jovanjicu? Jesu čuvali neke BIA, VOA, neki vojni obaveštajci, policijski obaveštajci, bezbednosni obaveštajci? Ode sad ovaj ministar Gašić da pitamo njega, možda on nešto zna više o tome. O tome će građani Srbije glasati takođe 17. decembra. Hoće li zaista svi kriminalci da odu u zatvor ili će ovo da nastavi da bude organizovana mafijaška družina? Što se tiče ekonomije, a jako je povezano s ovim što je govorio ministar Mali, ja moram da kažem, vi ste uspeli svojom nesposobnošću u ovih 10 ili 11 godina intenzivno da pokvarite čak i evro. Znate, inflacija u Evropi je 6%, a u Srbiji 12% u privredi i ekonomiji koja je zasnovana na evru, vezana za evro. Pa kako je moguće da je kod nas inflacija duplo veća nego u Evropskoj uniji, a mi sve poslujemo u evrima? Kako je moguće? Ajde, nek objasni to. Evo, genije za finansije, ministar Mali, kako je to moguće da se desi? Sad ću da vam kažem kako je moguće. Pa moguće je zato što, gospodo, imate naduvane cene u javnim radovima, moguće je zato što se krade na svakom koraku i moguće je zato što nemate domaću poljoprivrednu proizvodnju.
Uništena domaća poljoprivredna proizvodnja je dovela do toga da nemate svoje proizvode kojima možete da parirate, da nemate svoje mleko, svoje meso, da nemate svoju hranu, onda morate da kupujete iz Evropske unije. Hranu iz Evropske unije kupujete po evropskim cenama, a svi je plaćamo srpskim platama. To građani vide svaki dan. Možete vi da pričate šta god hoćete. Zbog autoputa koji košta 3 puta više, zbog stadiona koji košta 10 puta više, zbog sijalice koja košta 10 do 12 puta više, kilo mesa junećeg u mesari košta 1.200 dinara. Sad vi objasnite građanima zašto oni plaćaju najskuplje meso, zašto plaćaju najskuplje svinjsko meso i juneće, zašto plaćaju najskuplje prehrambene proizvode. Da moraju da razumeju građani da je to zbog vas i zbog vaše korupcije. Tako je, gospodo. Znate, ta priča koja je nanela veliku štetu državi Srbiji, prvenstveno ugrozila politički državu Srbiju, se desila pre nekoliko meseci, da kažemo malo više od mesec dana, to su ovi događaji u Banjskoj. Svi se trude sada pokriju taj nemili događaj, svi se trude da se stvari pretvore kao da se ništa nije desilo, a desila se strašna stvar. Pa smo mi ovde jedno vreme većali da li je Aleksandar Vučić znao ili nije znao. Pa ako je znao, to je strašno veliki problem i kriminal, ako nije znao, još je veći problem. U međuvremenu se oglasio ovaj glavni izvođač radova, jedan ubogi borac za srpske interese, potpredsednik Srpske liste, koji živi u vili na Gazivodama. I kada sad neko postavi pitanje kakve to veze ima sa budžetom, pa i te kako ima veze s budžetom. Jer sve to što radi tamo Srpska lista plaćamo svi mi odavde iz ovog budžeta. A onda tamo neki borci koje vi proglašavate herojima, neki čak proglašavaju i žrtvama, žive, Boga mi, dosta lepo od toga. A štetu trpimo svi mi građani Srbije. Svi mi građani Srbije trpimo štetu. I sad smo čuli da predsednik Vučić nije znao ništa o Banjskoj. Nije čovjek imao pojma. Uradio je to ovaj na svoju ruku. Pa ajde sada pitamo i Vulina, i Vučića, i Gašića, kako je bre moguće da niste znali šta radi Radojičić u Banjskoj sa naoružanim ljudima, sa zoljama, mitraljezima, puškama, koji inače nijedan građanin Srbije ne sme da drži kod sebe privatno. Šta je radio tamo? A vi ste bre najobičniji foliranti koji nemaju pojma sa životom, koji 11 godina ovde zamajavaju građane i došli smo u situaciju da politička budućnost Srbije bude ugrožena. Poštovani građani Srbije, o tome ćete takođe glasati 17. decembra. Ono što ja mogu da vam kažem i ono što ja verujem da je dobro, to je da glasajući za Srbiju protiv nasilja, za udruženu građansku opoziciju, demokratsku opoziciju, oslobođene ljude, javne ličnosti, nevladin sektor, sve one koji se bore za civilizovano i normalno društvo, mi imamo priliku da u vrlo kratkom roku, odmah nakon 17. kriminalci završe u zatvoru, a zaustavi se krvoliptanje u ekonomiji, stabilizuju javne finansije i omogući da se Srbija pripremi za ono što ta jedna nova Vlada u kratkom oročenom roku treba da uradi. Da raspiše slobodne i poštene izbore, da ispuni zahteve protesta Srbija protiv nasilja, pa da onda čujemo zaista šta ko misli kad se upozna sa svim činjenicama, šta ko misli o lično Aleksandru Vučiću, šta lično misle o radikalima kao što je Arsić, kao što je Šešelj, kao što su svi ovi koji su stručnjaci za raseljavanje svih građana, naročito Srba, gde god oni živeli. Molim vas, moram to da kažem, to mi leži na duši, ne znam šta će reći gospodin Žigmanov, ministar u Vladi o tome. Pre neki dan je bilo ovo poselo Krajiško u Kovilovu. Mnogo bi svi bili zadovoljniji da se to poselo desilo negde u Krajini, pa da su otišli svi da posete ljude srpske nacionalnosti koji žive u Hrvatskoj u miru i imaju svoje poselo onda kada oni to
žele, a ne da njih 200.000 svoje posela prave u Kovilovu na stadionu. Vi ste stručnjaci za raseljavanje. Plašim se da neko sledeće kosovsko, metohijsko poselo ne bude na nacionalnom stadionu u Surčinu, a do toga ćete nas vi dovesti jer ste prestali, a možda nikad niste ni bili, niti faktori mira, niti faktori stabilnosti, a Srbija jeste faktor mira i faktor stabilnosti. Ono što mi vidimo od svih vas, svih ovih godina, svih ovih nedelja, to je konflikt, to je sukob, to je govor mržnje, to je razaranje društva u svakoj njegovoj pori i evo gde nas je to dovelo. Evo gde nas je to dovelo. Poštovani građani Srbije, 17. decembra odlučujete da li će da se zaustavi raspad Srbije u spoljnoj politici, u domaćoj politici, da li će Srbija dobiti priliku da reši sve svoje probleme i da onda ide na izbore na kojima će moći da se uspostavi civilizovan život. Pozivam sve prosvetare, pozivam sve roditelje u školama, pozivam sve lekare, zdravstvene radnike, pozivam sve da se udružimo u jednu zajedničku kolonu, u jedan narodni pokret za Srbiju bez nasilja koji će zaustaviti ovaj raspad Srbije koji predvodi Aleksandar Vučić i Srpska napredna stranka. 17. decembar, svi zajedno do pobede. Hvala.